Neboj, molim, neboj, molim te, samo ja molim to penis. Ko je to probisvet? Te mi... Ne, najjače, kad... Otošli. Da sam sam pare gomil, ja ću nakon... Od 10 na ja ću napred 50... 50.000, da ima svega za sve. Da, da. Ja se sećaš? Napriš ja na 50.000. Pa da ima kada? Svega. Da ku... Miki, kako ti lepo bilo je, opušti se, imaš koliko hoćeš. Po 2000 blago. Ma ja volim da kocka, mene briga. Gledaj koliko sam puta napravio. Da, evo ti ljudi uzmi tamo. Pa s kockama ne ide ništa. E, ovde, tu. Moje tijelo.